Devojko, ne blamiraj se, kakva je ovo pesma? 4K, je li to broj njenih subscribera? Oooo! Oh! Iznervirao sam se već. Ne, ovo se nije desilo. Ovo se nije desilo. Brate, ja se obradujem kad treba snimam video, ja sam to izvalio. Ja mogu budem u kakvom god modu, ali ja kad treba snimam video, ja se obradujem nekako, lepo mi nekako oko srca. Ćao ljudi, dobrodošli u novi video na Džumusovom YouTube kanalu i slušajte šta danas radimo. Znači, danas ja imam pravo, zato što nisam ja bilo ko, da se razumemo, da odslušam pesmu Barbie Afrika, vozi 4K. 4K, je li to broj njenih subscribera? Oooo! Oh! Svetljamo se šta ste odmah skočili. Danas reagujemo na pesmu Barbie Afrika vozi 4K u Džumbusovoj produkciji. Znači, Džumbus doktori, znači, pustili korenje i na TikToku i na YouTubeu. Sve, svuda stižu. Znači, ja ne mogu ovo. Ovako, ljudi moji, evo, znači, pre nego što krenemo pesmu, ja ne očekujem puno. Znači, da se razumemo, ja ne očekujem puno, zašto sam čuo neku njenu davno pesmu i bila mi je ona, loša. Ali dobro, to je loša produkcija i sve, sad ćemo vidjeti. Znači, ja ne očekujem mnogo, nisam čuo, ne znam još ništa. E, smo spremni. Džumbus originalna pjesma, idemo pjesma. Ajde, neću da se glupiram, ajde, uozbiljiću se. Barbie Afrika vozi, idemo. Uverita mi ja, zovu da. Iskreno, za sad, ono što... Prvi ovaj vibe, beat i sve ovo, mi je nekako lep vibe. Ajde, da ne ureknemo. Kuc, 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 kucni u drvo, ajmo, idemo dalje. Kreneš sa nama, hajde ruku sad mi daj, iza sebe pogledaj, ne nisi sam, imam sve što trebam, imam nas. Jao, sve je dobro, ovo nas. Iznervila sam se. Ovo nas. Jeste čuli ovo na kraju nas? Loše je bilo. Jeste čuli? Nas. To nekako nije dobro otpevala. Ali dobro, nije... Trudi se. Bitno je da se trudi. Neću da je ishejtujem. Evo, stiže mi poruka. Ovo do sad. Sviđa mi se vibe. Dobar je beat i sve. Šta bi ovdje mogli da iskomentariš? Joj, izvali čizme, buraz. Izvali čizme što su moćne, alo. Uše, ne dam, ne dam nas. Iskreno, sviđa mi se. Svi u isti glas. Samo vozi, vozi, vozi. Vozi, guraj dalje. Imaš sve u sebi. Što ti snagu... Brate, ne mogu. Ja se iznerviram kad vidim neki dance malo, zato što nekako mi svi... Redko koji mi dance ne izgleda cringe. Stvarno, ništa protiv nje. Ono, fina je ona slatkica, znam je ovako. A mi ovi dance-ovi ne mogu, brate, nekako mi... Ne mogu, brate. Nekako mi nije to. Da je, samo vozi, vozi, vozi. Vidj kako ona... Neću da komentariš. Vozi, guraj dalje, imaš sve u sebi. Sano vozi. Zamislio sam da sam naučio deo teksta, ali nema veze, ajmo. Vozi, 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 guraj dalje. Vozi, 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 guraj dalje. Vozi, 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 vozi. Što je bilo do drugih, uradili su dobar posao. Ovaj deo što je bio do nje, malo da otpeva i to, tu je ono, borila se, ali dobro, bolje mnogo, iskreno, premašila mi je očekivanja, zato što sam imao ne toliko visoko očekivanja zbog prošle neke pesme, ali ovo je dobro, ono, iskreno dobro je. Vozi, vozi, guraj dalje, vozi. Imaš sigurno sve strade i te pevačice i to koji imaju lošiju pesmu, to sam, to mogu da dam, evo. Ovo za sad mi je cool, iskreno. Vozi, vozi. Vozi, guraj dalje. Slatko, iskreno slatko, ne mogu ja ovo da iskejtujem, nekako je taj vibe, šalje neki vibe pozitive i onda ne mogu da iskejtujem, ali mogu da iskomentarišem šta je. Ovdje je dobro urađen i fazon, mislim da je dobro urađen ono mix master i to, ne razumijem se previše, ali ono što sam naučio kad sam ja radio, ovo je dobro urađen mix i master.
Zašto ovo upoređujem sa nekom njenom prošlu pesmu? Jer se ja sjećam, to je bilo loše, ljudi. Znači, sad ću da vam pustim. Sad ću da vam pustim njenu prošlu pesmu. Znači, ovako. Stani. Evo ga. Znači, njena prošla pesma. Evo, ljudi, slušajte njenu prošlu pesmu. Ovo je ogroman napredak u odnosu na ovu pesmu. Slušajte, gledajte, koliko dislajkova. Ova pesma će imati mnogo više lajkova. Trenutno je izašla. Znači, kad vi ovo gledate, izašla je. Tako da dajte malo podrške. Dajte joj malo podrške, iskreno, ono... Trudi se, devojka, ne može se kaže. Trudi se. Ajde, vidimo. Ovo leto ti i ja, baš bi bila forica. Neka sada svaka zna da bilo bi na Meksica. Tvoje sad... Ne, ovo se nije desilo. Ovo se nije desilo. Sladna se prava kraljica. Sve što meni treba sad je letnja avanturica. Kapirate, kad se uporedi s ovim, vidiš le... Znači, ne komentarišem ništa, polako, gde ste se zaleteli, ima lep ten. Znači, hoću kažem da ima lep ten. Jel to okej? Okay? Jeste. Kapirate, u poređenju s ovom pesmom, ovo je brutalan napredak. Bukvalno kida. Majke mi, ovo je stvarno svaka čast ljudi sa kojima je radila, svaka čast svima koji su joj pomogli. Ono, ima dobar beat, ritam, sviđa mi se. Kreneš sa nama. Guraj dalje, imaš sve u sebi, što ti snagu daje. Samo vozi, guraj dalje, imaš sve... Znam da je ovo snimano, ovdje sam šetao s jednom devojkom. Zemanski kej. U stvari možda nije, možda sam pogrešio, možda je u Hrvatskoj. A, to ne znam, u Hrvatskoj. Uskoro dolazim u Hrvatsku, moram da dođem u Hrvatsku da malo. Da se malo upoznam, a vi dok ne dođem u Hrvatsku, a subscribeujte se na Džumbusov YouTube kanal. Tričet sad, aj, čekat ću 5 sekundi. Hvala. Što ti snagu daje? Vozi, guraj dalje. Vozi, guraj dalje. Znaš šta, ovo je pesma za chill, ono, u kolima. Da pustiš u kolima i kao da, ono, mislim, nije da ću ja to uraditi, ali može da prođe kao takva pesma. Što ova usta, što? Opet iznervirao sam se drugi put u ovom videu kad vidim ova usta, ovo, preko, što, brate, previše, ono, nerviram se. Vozi, guraj dalje. Vozi, guraj dalje. Vozi, guraj dalje. Vozi, guraj dalje. Moj komentar na celu ovu pesmu, gledaj ljudi što gledaju izvane ljude. Ljudi u fazonu, šta radi ova riba? Moj komentar na celu pesmu, devojko, ne blamiraj se, kakva je ovo pesma? Šta je ovo? Šalim se, ovo je sve za u prvih 15 sekundi da ispadne kao da sam isprozivao, da svi skoče kao, a, isprozivao Kimi, a u stvari nisam isprozivao, a ostavi sve ovo u editu. A gled čovjeka kako gleda, brate, izvalite. Ali vidite kako je gleda čovjek, stani. Čovjek ne skreće pogled. Čovjek se nervira, ono kao, u fazonu, joj, upropastiše nam decu, svi ovi. A nju boli uo, realno tako i treba. Slušalice i čao, brate. Vozi, guraj dalje. Vozi, guraj dalje. Ja mislim da će pesmu klinci pevati, a to je valjda, da li je to valjda jedino bitno. Klinci će se naložiti na pesmu jer ja sam je čuo jednom i odmah, čim se uhvatiš na bit, odmah vozi. Znaš, odmah znaš da je kao catch, ima catchy moment, tako da iskreno od mene like. Znači, ja bi sad ovdje udario like da ima, da je izašla, ali nije izašla, ali kada vi ovo gledate, izašla je valjda njena pesma. Tako da, napišite da je gledate, da ste došli s Kimijove reakcije. Napišite to svi, ispod njene pesme. Eto, svakako ozbiljan napredak u odnosu na ovu pesmu. Ja ovo gledam, zamislite da je neironično iskoristiš ekstrca. Još neko, hvala mnogo tvorcu ove pesme, zato što sam ja ovu pesmu pustio u bolj. Neću čitam sve. Kako slatko, a šta slatko ova nova pesma? Da kažeš za novu pesmu da je slatko, pa ide poveraš, a za ovu prošlu? Princeza psiho, bravo bebo. Ljudi moji, to bi bilo to od ove reakcije. Eto, iskreno više nego što sam očekivao da će uraditi. Bravo, top. Iskreno, trudi se, svaka čast. Svaka čast i Džumbusu. I nadam se da ćete se subscribe-ovati posle ovog videa. Svi subscribe. Uskoro se vidimo u novom videu na Džumbusovom YouTube kanalu. Vama hvala što ste odgledali ovaj video do kraja. Gazimo jako. Voli vas brat. I to je to. Budite mi dobri. Sreći, pozdravljam vas sve. I vidimo se u sljedećem klipu.
Kim's Gang, Jubu's Gang, braće, Kim's Gang. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show.